Otvorio dušu i sve objasnio. Gledaoci zadruge primetili su da Lazar Čolić Zola u izvesnoj meri promenio ponašanje od kako je potpisao papire kojima je pristao da ceo svoj honorar u realitiju pokloni Miljani Kulić, te tokom sinoćnih pitanja gledalaca stiglo jedno koje je se odnosilo na to. Jel ti teško pao onaj potpis danas na ostrvu Glasilo je pitanje. Ja sam danas potpisao i na taj način dao poklon. Sve što zaradim, a trebalo bi da ostanem do kraja i zaradim oko 50.000 evra, ja poklanjam lično njoj, nevezano da li će da rodi dete ili neće, bez ičega. Isto tako, što se tiče tog novca, ja u nju imam poverenja, ona je to meni dokazala dosta puta. Ja se ne kajem zbog potpisa, jedina stvar koja me kopka je to što ne znam da li je to trebalo da uradim kako bih joj dokazao da je volim, rekao je Zola. Miljana je potom odgovorila da je njoj bilo teško i da se dvoumila dok je slušala poligraf, a sve što su rekli o ovoj temi možete pronaći detaljno na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.